Evo, poštovani rudari Kolubare, sačekali smo da prođe i ovo ludilo i ova lakrdija, kako su to ljudi u drugom taboru na čelu sa Miodragom Ranković nazivali naše izbore. Kao što i sami vidite, ja sam sačekao da oni završe sa svojim izborima i da izađu sa zvaničnim rezultatima, pa da vam se obratim. Naime, bit ću veoma kratak. Pozivam sve radnike Kolubare da se dobro zapitaju ko je napravio lakrdiju. Da li mi 14. i 15. ili ova gospoda 23. i 24. Ako svi znamo u Kolubari da nisu imali prvu odluku koja je legitimna i validna od glavnog odbora sindikata EPS-a, drugo, nemaju odluku od validnog i legitimnog odbora SO Kolubare, SO-EPS Kolubare Lazarevac za održavanje izbora. A vrhunac nepravilnosti, drskosti i bezobrazluka je lista na kojoj je Srđan Olimpijević nosioc na površinskim kopovima, a da pritom nije čovjek radnik površinskih kopova i nije član sindikata površinskih kopova. I Saša Nešić, koji je u Tamnovo Istočno polje na listi poverenika, na zvaničnoj listi koju su oni objavili po izbornim pravilima, a najkasnije 15 dana pred izbore. Ova grupacija ljudi misli da su Bogom dani i da im niko ne može ništa. Evo, ja sada poručujem i svi rudari da znate, može, ima u ovoj državi zakona i staće im se na put. Ovom kriminalu, jer ovo je čisti kriminal što su oni uradili na posljednjim izborima, mora neko u ovoj zemlji da stane. A taj neko je MUP Republike Srbije i svi organi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, javno tužilaštvo i pravosuđe ove zemlje. Znači, nećemo im dozvoliti da ovu lakrdiju koju su oni napravili, da sve ono što je Ranković sa ekipom opisivao da smo mi uradili, da smo lopatom ubacivali, da su sve to oni uradili i primenili. Tražit ćemo ekspertizu, tražit ćemo da se prebroji svaki glas, da se da na uvid svaki listić i sa naših i sa njihovih izbora, pa ćemo onda videti ko je pravio lakrdiju i ko je lopatom ubacivao glasove. Sram je bilo, ja im poručujem ovog puta, na površinskim kopovima, ne da nisu imali ovoliko koliko su prikazali, nego nisu bili ni blizu 50%. U metalu, bruka i sramota, navukli su i tu preko 50%. Pa su čak se toliko izgubili da su otišli tako daleko da prikažu da su u preradi imali više nego u uslugama. A svi znate i svedoci ste da su uslugama terali ljude, malte ne sa pištoljima, stražama i sa puškama da glasaju. Jad i beda i čemer, ovo što su uradili. Ja pozivam VD generalnog direktora javnog preduzeća Elektroprivrede Srbije da pod hitno sutra u toku sutrašnjih dana potpiše sporazum sa nama u skladu sa našim izbornim rezultatima i konstitutivnom sednicom koja je održana pre neki dan i na kojoj smo mi konstituisali sve organe i tela u sindikalizaciji Kolubara, a da ovu lakrdiju i ove lakrdijaše uz pomoć države i državnih organa pod hitno preduzme sve mere i radnje koje su u njihovoj nadležnosti kako bi se ovo sve zaustavilo i da bi se sve ispravilo. Poslovodstvo, Ministarstvo rudarstva i energetike i Vlada Republike Srbije ovoga puta nema mogućnost da prećuti, nema mogućnost da se pravi luda ili da okrene leđa. Niko ne može da okrene leđa ovakvoj lakrdiji. Niko ne može da okrene leđa ovakvom bezakonju i ovakvim ponašanjem pojedinih ljudi, nego su dužni da ozbiljno shvate nas. Protivno, mi nećemo stati na ovome, znači dok ne isteramo stvari na čistac. Rudari Kolubare, ja vas još jednom pozivam na mir, strpljenje i razumevanje. Da radite svoj posao časno i pošteno kao što ste i do sada radili, a za sve korake koje mi budemo preduzimali bit ćete blagovremeno obavešteni. Dobijam niz poruka, veliki broj poziva od vas. Šta je ovo? Zašto ovo ne zaustavite? Zašto ne stanemo? Zašto ne štrajkujemo? Ne, nećemo štrajkovati. Nećemo dati na značaju ovoj grupi ljudi, a pritom da urušimo vaš status i standard. Borit ćemo se do posljednjeg trenutka da legalnim tokovima isteramo stvari na čistac. Ako ne budemo mogli legalno, ako ne bude razumevanja, onda ćemo primeniti one najoštrije sindikalne mere. Hvala vam na strpljenju i razumevanju.